Profesorka, vi ste predavali srpski? Jesam. Znate onu pesmu i samo dotle, do tog kamena, do tog bedema. Da. Nogom će kročiti. Nogom će stupiti možda pogano. Da. Drzneš li dalje, čućeš gromove kako sa tišinu zemlje slobodne sa grmljavinom strašnom kidaju. Dakle, da parafraziramo, vi ste mogli da dođete samo do ovde. Samo do ovde. I to, kako je to bilo? Kako je izgledalo? Vi ste rekli, slike ćete da mi... Pa malo drugačije izgledao, bio je... Višnji put je bio niži. Oni su sad to produbili. Ali je to jedan jedini prolaz koji je povezivao naše parcele. Jedini prolaz bio za naše parcele. Tu su bili radovi. To je ukopano dole, još 5 metara je ukopano. Armatura, beton, to su bile mreže ove zaštitne. Mreže zaštitne su bile, tu nije moglo da se prođe nikako. Tako da... Cela blokada, a ovde je bio put gde je bila puna linija, pošto je međunarodni put prolazio kroz selo, motoput. I šta su vam ovi naučnici govorili da idete preko puna linije? Da. To je jedno od veštačenja. Veštak rekao... Veštak saobraćajne struke rekao... A gde ste vi mogli da izađete na taj put? Pa nigde. Pa nigde. Tamo? Ha? Nigde. A ovo tamo? Ne, ovde je bio priključak na... Desno, kad idete za Belu Palanku. Aha. Bilo je priključenje, desno idete za Belu Palanku i iz Pirota kad dolazite tu se isključujete i ulazite u selo. Iz pravca Niša ti mora da ideš desno, pa ispod podvožnjaka, pa u selo. Kad idete u pravcu Pirota ispod podvožnjaka, pa levo, pa za pravac Pirota.